zaista osjećanje, da li ti možeš sada da mu kažeš? Pa, iskreno, ja svoje osjećanje najviše volim da pokazujem, ne volim da izgovaram. Evo, to je vaše. Ja sam dosta to puta pokazala i kod drveta i ovde ne želim, nikad nisam htjela da plaćem pred onim ljudima jer ovde nisu ljudi, ovde su debili, ovde nisu ljudi, tako da ovde šta god uradiš kao da ispadne foliranje jer oni žele tako, zato što ja uvijek pričam istinu njima u lice i oni žele zapravo da na taj način mene unište psihički što nije moguće jer sam ja neko koji je jako, jako stabilan. Ali kada su ovakve stvari u pitanju, naravno da onako imam naravno emocije i to ste videli. Rekla sam, ja svoje emocije pokazujem. Ja se nikada nisam vjerila i zaručila javno. Uradila sam to isključivo zato što sam željela, zato što nisam željela od toga da pravim nikakav šou. To za mene nije šou, to je za mene jedna ozbiljna stvar, svetinja i nešto što... Nešto što... Treći put, svetinja. I zahvalila sam se Zadruzi na tome, zato što je to sve organizovali, zato što stvarno... I vi vrlo dobro znate da je to neki zadatak da bi vi to saznali, tako da ovi ovde mogu da pričaju šta hoće. Prvi ovi ovde što komentarišu, ne bi ušli u realitiju 40 i nekoj godini, ja sam mlada, 26 godina, tako da... Možete, možda od mene nešto i da naučite. Tako da, to je to. Hvala vam.